Zove se Zoja zato što to znači život. Dakle, u godinama kada si ti već prešla 45-u, ti si odlučila da praviš pauzu nekoliko godina, što je bilo jako hrabro. Pravila sam toliko veliku pauzu da bih bila sigurna da sam uradila sve pre nego što odem na tu poslednju vantelesnu sa embrionima koji su nam preostali. Sve sam to radila ne znajući da li će biti rezultata. Nema garancije. Nema, apsolutno. Kao ni za što drugo u životu. Tako je. E sad, što bi rekli, onaj od ozgo će vam reći na kraju koji je krajnji rezultat. A sve što je od vas uradite. Ali sve ukupno je to trajalo 11 godina. Jedna prirodna trudnoća i dve vantelesne. Od toga jedna vantelesna isto neuspela trudnoća. Ja sam samo sebi tako rekla, idem da vratim decu kući. Idem da vratim decu kući. Ne idem na vantelesnu. Da. Kakav bi osjećaj kada si videla konačno pozitivan test, odnosno krv? Pa da, mislim, 2 puta je bio pre toga pozitivan. Mi sad sa njom, kad je stigao pozitivan test, prvo nismo verovali, a onda nismo smeli da se radujemo. Niste se ipak smeli radovati? Nismo smeli da se radujemo, ne. I sećam se da je prva rečenica kod doktorke bila, kad je spustila sondu, odnosno kad je se pojavila beba na ekranu, ja sam samo pitala, je li još tu? Ona se samo okrenula, onako iznenadila se pitanjem, jer ja sam nju tako hladno to pitala, ne hladno, nego spremna da čujem svaki odgovor.